Znate, meni je jako žao što u ovoj zemlji informisanje ljudi već 50 godina ide jako loše, što ljudi nisu shvatili da to blagostanje Titovog perioda se zasnivalo na kreditima koje mi treba da platimo. Ili darovima, jel, za politiku? Pa više kreditima. Znači, ti krediti su, sama činjenica da je dobio kredit bio je dar. Jer inače ne bi jedna nedemokratska država ne bi mogla da dobija kredite od Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. Znači, činjenica da je on dobio kredite bila je rezultat njegove političke veštine, ali još veća veština je bila u tome da je on ljudima skrio činjenicu da će nekog te kredite da vraća. I ti koji to vraćaju smo mi. Ali naši roditelji su uzimali te kredite, pravili kuće, živeli kao građanska klasa bez ekonomije koja stoji u podlozi. Znači, mi smo izgradili jedan srednji sloj bez privatne ekonomije. Ne postoji nigde ni u jednoj zemlji srednji sloj bez privatne ekonomije. Znači, mi smo na državnoj ekonomiji napravili jedno građansko društvo. To je bila jedna lepa iluzija. To je sada za nas šansa i rizik. Šansa utoliko što imamo ljude sa standardima građanskog društva u svojoj svesti. Rizik je ako oni ne shvate da za to ne postoji ekonomska osnova i ako krenu da, ako se ponašaju tako da sada neko im dužan da plaća iz nekih izvora njihove zahteve, ako ne shvataju da mi moramo svi zajedno da napravimo ekonomski temelj toj svesti i tim socijalnim standardima koje imamo, da želimo školu za svoju decu, da želimo socijalne servise, da želimo saobraćaj, da želimo grejanje, da želimo kulturu. Mi imamo 1000 dolara po glavi stanovnika bruto nacionalni proizvod. Irak ima 2500 dolara. Znači, mi smo 2,5 puta siromašniji od pojedinačnog Iračanina koji nema ni saobraćaj, ni školstvo, ni zdravstvo, nego živi u nekim šatorima i s vremena na vreme možda ode u neki grad. Znači, Mađarska ima 5000 po glavi stanovnika, Slovenija 10000. Znači, mi imamo 10 puta manje realno nacionalnog bogatstva nego Slovenija, a siguran sam da naši građani imaju ista očekivanja u pogledu svoga života s pravom, kao i Slovenci. Znači, ako nas to stanje svesti povede ka preteranim očekivanjima, bez odgovornosti šta mi treba da uradimo, to će biti opet krah. Ako nas ta svest vodi tome da izgradimo našu ekonomiju ubrzano, da bi ona mogla da bude podloga toj društvenoj svesti, onda će biti naša velika prednost. Trenutno kad vidite sindikate, ne znam nija, prosvetnih radnika, nisu zadovoljni povećanjem plate od, ne znam nija, 10%, traže 50%. I vi pitate odakle? Odakle? Iz kog tog budžeta? Iz koje to produktivnosti? Oni kažu, to nas ne interesuje, to vi rešite. Pa stani, kako da rešimo? Da štampamo novac? Da pozajmimo pare da bi vama dali, da bi naša deca plaćala te kredite? Pa to je radio Tito. Znači, moraju ljudi da shvate svoju odgovornost u svemu tome. Najmanji problem je vlada. Mi sutra možemo da odemo. Može i nama da dosadi, da kažemo, ljudi, mislim, okej, idite tamo u kuću cveća, nađite onoga ko vam je davao tuđe pare da živimo svi od toga, ne razmišljajući o tome ko će to nekada da vrati, ali da li je to rešenje? Mislim da mnogo veću odgovornost pojedinačni ljudi u našoj zemlji treba da preuzmu, da shvate da ono što se zaradi može da se potroši, da zaradimo možemo mi, a ne Evropska zajednica. Evropska zajednica nam pruža mogućnost da u toj porodici svetskih zemalja, na tom tržištu imamo pristup i to je sve. Inače, da nam neko daje pare zato što smo mi lepi, pametni, što smo srušili svoju vlastitu diktaturu koju smo sami izabrali i koju smo sami 10 godina održavali, pa mislim da je preterano to očekivati. Da.